O zvonu iz vremena kralja Jovana. U vreme kralja Jovana od Akrije bilo je postavljeno jedno zvono i svaki onaj koji bi doživeo neku veću nepravdu išao je tamo da zazvoni. Kralj je tada sakupljao mudrace određene da dele pravdu. Desilo se da je konopac istrunuo, pošto je zvono odavno stojalo, te su vezali pavit. Sad se dogodi da je neki vitez iz Akrija imao jednog plemenitog ata, koji je bio tako ostareo da nije mogao više ni za šta da se upotrebi. Tako da je, da ga ne bi morao hraniti, pustio da ide kud hoće. Konj od gladi dohvati ustima onu pavit i poče da je glođe. Kako je vukao, zvono zazvoni. Sudije se sakupiše i videše kako se konj žali. Izgledalo je da traži pravdu. Presudiše da vitez, kome je konj služio u mladosti, ima da ga hrani i u starosti. Kralj ga primora i naredi mu da to uradi pod pretnjom velike kazne.